Iz mesta Žabalj, Žabalj između Novog Sada i Zrenjanina, dolazi nam 24-godišnji Igor Knežević. Hteo sam da kažem da je prvi put, ali nije. Bio je mnogo mali kada je bio prvi put. Pitam tato, kada je bio prvi put? Pre 11-12 godina? 13. 13? 13. Tu na domak tebe prilazi Dak mi se sledio I da te u oči gledam sada Tako si mi daleko Tu na domak sreće zastajem Srce ne odkucava Da li stari ključ još tvoja vrata Može da odključava Nisam ja bez tebe ja A više povratka samo korak još nas deli da ljubav zaceli a ponos još mi ne da jer jači od svega i samo ova suza me izdaje što para zbog tebe samo korak još nas deli da ljubav zaceli, a ponos još mi ne da, jer jači je od svega. Pa ako ikad srce za glavo pomirim, tad pusti da se vratim, tad pusti da se vratim. Svetlani se dopalo, ona je dala da. Cecel kaže da. A vi pevate u sebi, što ne pustite glas malo? Ne smijem da ga obiđem. Da ga zaobiđete. Pa sviđa mi se ovo. Život te naučio, sine Igore. Druga pesma, Šamo Šaulić. Život te naučio. Setio ga se Saša, baš gleda sad. Godine života odnela si ti, dane mladosti trošila si mi. Sada srećno živiš, mene za sve kriviš. Život te naučio brzo da preboliš, a mene je ubio jer me ti ne voliš. Život te naučio brzo da preboliš, a mene je ubio jer me ti ne Kapacitet fali, a je on talentovan? A je on talentovan na vas ili na majku? Ni, ni na meni, ni. Ni na majku? Sam na sebe. Sam na sebe? Sam na sebe. Pa ja možda sam sa krivom i talent, ali manje više. Nikad nije kasno. Ima. Život te naučio brzo da preboliš, a mene je ubio jer me ti ne voliš. Život te naučio brzo da preboliš, a mene je ubio jer me ti ne glasa, tri glasa, četiri... Pa da, evo tu je... Evo pet, evo pet! Prašo je Vojo. Evo. Šta mi radite? Moram da se okrećem, da gledam, da proveravam. Ali prošao si, evo, zvanično da ti čestitamo. Hvala svima. Hoćeš da te ja predstavim ili ćeš sam? Može, ja sam Knežević Igor, imam 24 godine, dolazim iz Žablja. Dobro. Pevao si već na ovoj sceni. Jesam, pre 13 godina. Kako ovo pre? Pa ima jedno 12-13 godina. Evo ja ću reći, 2010. godine se takmičio, imao je nepunih 12 godina i
Guro si ti, Boga mi, daleko. Tad je publika odlučivala i znam da si ti u 5-6 emisija, koliko si prošao, kad smo sabrali, imao si skoro 300.000 glasova tada. I znam da je ceo region i cela Srbija navijala za tebe. Evo, sad ćemo da vidimo kako će biti ove godine, ove sezone. 2010. Znaš li šta, Sale, znaš li šta je rekao Bosanac? Ti govoriš kako je mladić pevao sa nepunih 12-13 godina, kaže Bosanac. Nije uopšte ostario. Da. Nije se promenio. Uključi se, Bosno. Idemo, ne, čekajte, idemo u backstage. Jel Čale tu? Jes, jes. Gde si, Čale, brate, nisam te video 12 godina. 12, Sale, moj, 12. Evo, dočekali smo, pa tu smo. Da. A što, što niste pevali preko sina? Šta ste rekli? Ne mogu da ga zaobiđem. Ne mogu ga zaobići. Ne možete. Ne mogu. Ne možete da ga zaobiđem, bolje peva sin. Ne mogu. Ne mogu ga. A šta je, dobro, nema veze. Igore, pa šta je ovih 12 godina? Gde si bio? Šta si radio? Pa ništa, onda sam tad ispao i onda sam kući tako malo sam radio i tako, eto, sve do danas. Šta radio? Šta si pevao? Pa da, radio sam, pevao sam. Jesi se ženio? Tezge, jesam. Deca? Jesam, imam čerku i sina. Bravo! Nisi živio vreo 12 godina. Pa nisi svakako ništa ne radio, kako je započela tvoja rečenica. Sreće. Dobro, Igore, drago mi je da si se vratio. Hvala takođe meni. Aj, kod Marije. Evo da čujem, ajde čujem Viki zašto nije dala glas, baš me interesuje. Ne zna ni ona. Znam. Ma nemoj, kako ja ne znam. Vidi, Igore, ja čujem da ti znaš da pevaš, ali ovo večeras baš nije bilo dobro. Nijedna fraza ti nije izašla cela, ni na jednom tonu nisi ostao da ga izdržiš, da ga zgaziš, da ga pritisneš, da nešto čujem. Znači, mnogo neubedljivo. Dobro. Tako da sad sve ovo što čujem da si ti bio tako dobar pre, koliko je to, 12 godina, možda si nešto večeras pogrešno uradio ili si umeđu vremenu, pa ne znam šta, je li te onda mnogo udarila trema? Meni se baš nije dopalo. Dobro, Maro? Ja se ne bih u potpunosti složila sa Violetom. Ja mislim da su one fraze koje su bile najteže, da ih je on izveo lako, ali ono što bih morala da kažem je da se to baš tako u potpunosti i ne peva, onako, znaš, lopatom, trileri i to, i gde im je mesto i gde nije. Ja sa time imam ozbiljan problem i ne samo ja, nego mislim svako ko će te ocenjivati. Tako da to je nešto na čemu moraš ozbiljno da poradiš, moraš da poradiš o vokalima, malo je to nerazgovetno, pogotovo strofi, kada je to nešto negde dole, niže. Tako da ima potencijala, znaš, ali mora mnogo toga da se ispravi. Ova druga pesma, evo, i Snežana se složila. Da. Samo ton gore da je bio. Da. Zašto si pevao? Nije. Pa ja sam hteo ton gore, ali... Ali? Ne da tat. Tata rekao. Tata rekao ton dole. Na tonskoj možeš da tražiš da ti se podigne pesma. Kad probaš na tonskoj. Pa ja sam tražio leto. Desilo se da... Ne, oni probaju prvu pesmu, a drugu ne probaju, znaš. Kako bi ton više, to je... Da. A probao si samo prvu, evo. Pa dobro prepeva čovek, ajde. Popravit ćemo, naravno. Ne bi bilo ništa. Kaži, Boski. Ne bi se ništa desilo značajno. Zašto? Ti pjevaš kao i svi dole sa juga, te trilere ovog Kurtovića, to vam je žablja. Dakle, to nije žablja. Ja sam rekao kao svi sa juga. Ej, ljudi, šta vi znate geografiju? Niste u školu išli. Pa majke ti. E, sad ovako. Samo stiš. On je žablja i žablja. Pa tako reagujete. Druže, brkati, on je i žablja, izvore. Vidješ Novi Sad, Kać, pa dođeš u žablja. Mi žablja. Dobro, ako budete mogli malo te mozgove male uključiti, možda ćete nešto i čuti. Aj sad ti stoji. Pazi ovako. Pjevaš prvu pjesmu kao svi što pjevaju. Čekaj, da čujemo kako to pevaju ti s juga. Kao što svi pjevaju dole sa jugu. Sa juga. Zašto? Klarinetski, da sad ne obrazlažem, ti trileri istočnački i tako dalje ukrasi. I to je sve fantastično. Kod Šabana Šaulića, to je sasvim druga jedna priča. Čak i u prvoj pjesmi fali ti takozvanog ataka. Fali akcentovanja ritmičkog da bi to... Nije važno je li visoko. Važno je rata, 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 a nije rata, rata, rata. Ne, ti znaš da pjevaš, odličan si i verovatno sviraš nešto.
Sviraš i šta? Ne sviram, ne sviram. Odlično, odlično. To ti daje još veći kredibilitet u priči da sviraš kao dobar muzikant, a ne kao mili koji ne zna ni da svira ni da peva. Pa sve si pogrešio. Neka sam, neka sam. Boske, aj strofu i refren, to ništa. Može. Ajde, moj može, ništa ne, se neće desiti. Tom gore ajde, ide. Ajde, tom gore, ajde, druga pesma. Ajde, ajde, da vidim. Da pokažeš. Ajde. Ajde, ali je to onda isto. Evo, evo. Je li ton ili pola tona? Pola tona je ceo. Ja bi mu dao ceo. Života odnela si ti, dane mladosti trošila si mi. Sada srećno živiš, mene za sve kriviš. Život te naučio brzo da preboliš, a mene je ubio jer me ti ne voliš. Život te naučio brzo da preboliš, a mene je ubio jer me ti ne E, sad, ne, to e, neka nastavi Bosanac sad. A ne, ovo uspelo. Dečko, moj utisak da on Šabana ne ume da peva. On nije ne zna ritam kako neganja. Ritam... Kod njega je sve u feelingu. A jesam, se nema ritma, nema ritmike. Dobro, znači. Da, a kod tebe ti, da, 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 kogad popočeva. I Žablja. Ja znam ko bi, ja znam ko bi njemu sve trilere ovaj, namestio. I ja znam. Kod Bosanca, molim te. Ne, ne, ne može, Bosanac nije dao glas. Može, Marija. Ne. Imam 20 kandidata, neka neko od narodnjaka lepo radi sa tobom, tako, od mene tako. Imaš podršku, znaš da pevaš, moraš da otvoriš usta, mora da ti vokal dobije jednu širinu, molim te povedi računa jer bi bilo jako, ritam, glupo, ritam, ritam. Jako glupo da zbog tih stvari ne progresuješ. Sine, jednostavna ti je priča. A gde je on sad ovde otpeo te figure? Da, tako je. Ni jednu figuru nije otpeo. Tako je, bre. Tako je. Navodite kad on voli Mariju? Što navodite na mene? Pa neće ga Marija. Nije tačno, ja volim sve vas, ali... Igore, dobro si meni došao, namestit ćemo mi te trilere. Namestit ćemo mi te trilere. Šta? Ima da se namesti. Ali pazi, isto će ga sačekati. Problem je kad nema, kad ih ima, lako ćemo. Hvala. Zadovoljan. Kako ne? Prezadovoljan. Da. Hvala vam puno svima. Hvala tebi. I vidimo se ubrzo. Nećemo čekati tolike godine, jer si ove sezone sa nama, takmičit ćeš se ravnopravno sa svim kandidatima. Ko će još večeras iskoristiti svoju šansu da osvoji mentora? Proveravamo nakon sledećih pesama.